Elena Stojičić u pušionici iznala je za drugarkama stvari koje u Beloj kući do sada nije pomenula. Naime, objasnila im je svoj sukob sa sada već bivšim dečkom. Kako je spomenula, imala je sukob sa njim u klubu gdje je izašla te večeri, a onda se on pojavio na vratima njenog stana. Dolazim kući, skidam štikle i meni zvoni telefon. On se dere. Kurvo, otvori vrata, izađi napolje, razvalit ću ih, rekla je Elena. Uzem nož i stanem ispod i preko staklenih vrata ga teram da ode kući. Ja vidim da je pijen i ja krenem da se vraćam ka gore i vidim da je krenuo da razvaljuje vrata. I ja pobegnem i sakrijem se u stan koji se izdavao, dodala je ona. Ja se tu rasplačem i kažem, volim te, idi. I on me tu zagrli i ja se rasplačem, kao da bi otišao. I on krene da me napušava i kažem opet, ne želim više da te vidim. I on tu mene udari po glavi i meni krene da ide čorba iz usta i nosa. Tu izlazi strina iz stana, a meni krv šiklja na sve strane, rekla je Elena. Potom je objasnila šta se zapravo dešavalo posle udarca. Tu mene strina smiri, to je bilo strašno, ne znate šta sam doživjela, dodala je ona. On se je sutra dan probudio, ne seća se ničega. Moj tata je odmah zvao policiju i otišli smo na sud. Zvali su me svi njegovi da se izvinjavaju od sestre do babe. Oprostila sam mu i sada kad ga sretnem, ono i dalje mu je glupo. Plakao je, ne može sebi da oprosti ni dan danas, nadovezala se Elena. 10 dana sam bila kao avatar, gledaj kako mi je kriv nos, završila je Elena.